Ćao ljudi! Bliže nam se okupljeni za medalju. Da li ste spremni da pobedite vaše omiljene youtubere? Čekaj Saki, o čemu pričaš? Pričamo o velikom okupljenju u Nišu. Na Trgu kralja Milana u centru grada. 29. jula sa početkom 18 časova, ali obavezno dođite malo ranije. Tu će biti neki od vaših omiljenih youtubera kao što su Miloš HD, Kika, Jana, Mistuberi. Sa youtuberima ćete se družiti, takmičiti i ludo provesti. Osim zabave sa nama, bit će tu DJ-evi i hip-hoperi. Ali gde ja mogu da uzmem kartu? Ulaz je besplatan i možete povedati sve svoje klike. Vidimo se u Nišu 29. jula. Ćao! Želim da budem najveći, kao niko do sad. Da skupim sve da mi se posreći, njihov trener bit ću tam. Pokemon, hrabrih srca, klistam ja.